čovek koji je tu rođen, znate, u toj našoj zemlji, u tom selu Kumrovcu, u tom srezu, šta je na opštini Klanjec, ne znam ja, gde žive njegovi rođaci. Tu se kreću njegova deca, unuci, tako da. Svi to znaju. Evo, sad mu je unuk formirao komunističku partiju. Vi možete da pričate da je on Poljak, da je on ovo, a oni vide Jošku Broza, njegovog unuka koji je tu, ima veliku familiju i tako. Znači, to samo doprinosi njegovoj popularnosti kod ljudi, običnih ljudi, da tako kaže, i norm, ili no, još bolje, normalnih ljudi. A to je priča, mislim, u kojoj mogu da uživaju ili time da se bave ti uski krugovi neki koji, eto, ne znaju šta će od te mržnje prema njemu, pa onda svašta pišu i slušaju. Ja, mislim, ne, ja sam baš zato neka pišu. Jer se na taj način, onda i najviše, kako da kažem, pokaže koliko nisu u pravu. Kad su dolazili ovde u Beograd da štrajku, da protestuju radnici iz Kraljeva, fabrike vagona, nosili su napred transparent na kome je pisalo: "O Bože, Tita nam vrati", a pa se sad šta sledi? Da ove lopove za glavu skrati. Znači, oni traže od Tita nešto, u stvari, u šta veruju da on može, odnosno da je on tu, jer Tito je to radio. Ti si kod Tita mogao da dobiješ, evo, ja sam bio general pukovnik, to je njegovo, mislim, da me da proizvede, ja? Mogu sam da budem ministar, sve, da imam položaj, da imam šofera i sve to. Ali čim sam ja skinuo bluzu, 89. sam ja otišao u penziju, skinuo bluzu i postao penzioner, ja nisam imao ništa. Eto. Ja sam ostao ono što sam bio, običan jedan građanin čovek. Ništa više. Ti nisi mogao kod Tita da turaš u džep. Ako bi, mislim, Tita. Jer kad kažem Tito, mislim i na partiju, i na državu, i na UDBU, i na policiju i tako dalje. Svi su radili protiv lopova. Opet ću nešto ti pokažem. E, kakav je Joža? Evo ga Joža. Ja sam štampao 1000 primjeraka, jedan, naravno o mom trošku, jednu razglednicu i to sad šaljem ja mojim prijateljima svuda i interesujem da li stiže. Znaš, i svi mi kažu da stiže. Rekao, pocepaće poštari majku i njihovu. Pogledajte ovo. Šta tu piše? Kaže, maršale, vrati se. A on kaže, pa nisam lud. Znači, mi ga zovemo da se vrati. A sam ovaj loš, što je štampo, ovo lud, treba da bude istaknuto, da se vidi. Znači, on se šali. On kaže, ja sam otišao, a vi sad radite, uradio sam što sam mogao, mislim da sam dosta uradio, ja hoću sad da se odmaram, pusti vi mene na mir, nisam luda, se vratim, ovaj haos ovde. Hvala onima herojima, hvala onoj omladini i svima onima koji su dodali svoje živote, kao primjer i sadašnjim i budućim generacijama. Takva treba da bude i naša današnja omladina i buduća omladina.